Svedoci smo brojnih događaja i vesti koje pune rubrike Crne hronike. Ne prođe ni dan, a da ne čujemo da neko iz našeg okruženja nije ugrožena bezbednost, takođe da iz medija ne čujemo neke nemile događaje poput silovanja, ubistva, krađe. Pitali smo građane Niša koliko se oni osjećaju bezbedno u svom gradu, šta utiče na njihovu bezbednost. Takođe smo i pomenuli nemili događaj koji je vezan za Malu Danku. Osećam se bezbedno kao i svi drugi, nadam se najbolje. Ne osećam se nešto konkretno ugroženo, jedino u nekim vanrednim okolnostima se zabrinem. Šta utiče na bezbednost, po vašem mišljenju? Pa rad službi, policija, ali nenormalnost nekih ljudi, lična patologija i tako. Koje je vaše mišljenje povodom nemilog događaja Male Danke? Svaka čast policiji što je tako brzo reagovala i što su našli počinioce. Mislim da kao i svi sam se jako potresla, mislim da je trebalo proglasiti dan žalosti. Prilično. Šta mislite da utiče na bezbednost? Pa, mirna država, ne znam, jednostavno nemamo problema sa nekim ekstremnim državama koje bi eventualno pravila, ako mislite na terorizam. Pa eto to drugo. Ne znam, grad je isto relativno miran. Nema puno para. Kako je vaše mišljenje povodom događaja sa Malom Dankom? Pa stvarno ne znam šta da kažem. Mislim, morbidna stvar. Mislim, ne bi da pričam o tome. Stvarno je žalosno da se tako dešava u ovoj državi. I osjećam se bezbedno sad za sad, nisam imala neke neprilike. I pored toga što čujem povremeno da nešto se dešava. Šta mislite da utiče na bezbednost? Pa kako da vam kažem, to je opšto stanje možda, ne samo u našem gradu, nego i u zemlji i uopšte u čovečanstvu, ako mene pitate. Nešto kao da se promenilo. Koje je vaše mišljenje povodom događaja sa Malom Dankom? Strašno, nemam reći. Evo, ježim se i sada. Užas. Užas, mislim, šta da kažem. Nemoguće je da ne zna neko na tolike godine da ne zna šta radi. Pa, iskreno, onako, i ne baš. Šta mislite da utiče na bezbednost? Pa, iskreno da budem, ne znam, ali za sad se ne osjećam baš toliko bezbedno zbog svih svesti koje se čuju i tako da i ne baš. Koje je vaše mišljenje povodom događaja vezanih za Malu Danku? Pa, iskreno, mislim, ne znam, ali s obzirom da sam ja žensko i maloletna, osjećam se nesigurno i, eto, prosto mislim da smo svi nebezbedni i da svakome može se desiti sve u svakom momentu. Pa, inače, ja sam konkretno iz Beograda, osjećam se potpuno bezbedno. Kako je u Beogradu? Odlično. Lepo vreme, Kalemegdan je pun, Knez Mihajlova puna kao i ovo vaše šetalište ovde. Opšta je kriza, vozi se ko što vidite, sede puni kafići. S obzirom da sam obišao, radim u turizmu kao vodič, obilazim i Evropu i sve, mi bukvalno živimo kao u nekom posebnom delu. Znači, ne osjećamo ni ove ratove, ne osjećamo ni ove krize, hvala Bogu. Tako da, kao što vidite, sami vreme čini svoje, sunce, lepo. Bar koliko ja koji putujem i koliko vidim u odnosu i na druge zemlje, ovde kod nas je stvarno super. Sasvim. Ja čak vrlo često izlazim uveče oko 11, pola 12 da šetam. Šta mislite da utiče na bezbednost? Pa pretpostavljam da je to pre svega uređenje državno. A onda i valjda smo svi na to navikli, pa su svi ljudi nekako spokojni. Koje je vaše mišljenje o događaju vezanim za Malu Danku? To nemojte me pitati, užasnuta sam. Stvarno sam, evo i sad se ježim. Ali mislim da to prosto ima veze sa čovekom, sa osobom, znate. To ne može niko da vas nauči kako da se ponašate. To je prosto kako osjećate u nekom trenutku i šta uradite. 1000 drugih varijanti su imali kao mogućnost da možda pomognu detetu, a to nisu uradili. Tako da sve to zavisi od čoveka. 100%. I ne vidim zašto ne bi bio bezbedan. Šta mislite da utiče na bezbednost? Na bezbednost? Pa pre svega utiče kako je raspoloženje ljudi, kako je okruženje i šta ste učinili u životu. Koje je vaše mišljenje povodom događaja vezan za Malu Danku? Oh,
to je jako problematično. Mislim da je policija dobro odradila posao, možda je trebala malo ranije, sad ne znam koliko forenzika uzima vremena, ali sve u svemu je sve bilo okej. Što se tiče policije i rada i saradnje ljudi sa njim. Kažem, ja 50 godina i više živim u zarobljeništvu i ovde sam samo gost. Tako da u ovaj grad 50 godina ne živim ono što ću... U Minhenu. Ne, sad sam... Kako je tamo pitanje bezbednosti? Sad tamo... Kako je tamo pitanje bezbednosti? Pa, znate, ove izbeglice što su navalile, nije baš više zlatni zapad, što kažu. Sad je više divi zlatni zapad. Relativno i bezbedno i nebezbedno. Pitanje, ja se lično osjećam bezbedno. Šta mislite da utiče na vašu bezbednost? Pa opšta klima neka, politička, pesimizam neki, sve to utiče. Moja samostalnost i sigurnost, ništa drugo. Kako komentarišete događaj koji se desio, a vezan je za Malu Danku? Žalosno i najgora varijanta tog događaja. Utiče, da vam kažem nešto, kriminal. Kriminal uglavnom. Treba biti malo obazriv. Loša su vremena, takva su vremena da čovjek mora biti oprezan uvek. I šta mislite o događaju sa Malom Dankom? Haos, strašno. Osuditi, znači, najstrožom kaznom. Počinioca. Koliko se osjećate bezbedno u vašem gradu? Pa osjećam se slobodno, ja ne razmišljam o ničemu uopšte, mislim da mi je potpuno slobodstva. Šta mislite da utiče na vašu bezbednost? Pa ja ne razmišljam, verujte mi, sa mojim godima ne razmišljam uopšte da može nešto da mi se desi. Slobodna sam svuda gde krenem i gde pođem. Kako komentarišete događaj sa Malom Dankom? Pa, prosto sam iznenađena ovako nešto da se desi. Sve sam razmišljala da je neko oteo devojčicu, da je se sama zalutala, ali ovo ne, ni slučajno. Ja imam puno godina i toliko ne šetam negde van centra, tako da sam bezbedna, manje više. Šta mislite da utiče na bezbednost? Pa, mislim, mnogo toga. Mislim, generalno prvo vaspitanje poneto od kuće, kroz školu. A onda mislim da ima previše filmova, pa čak i domaćih serija, ja sam prestala da ih gledam, koje promovišu nasilje, pa to polako podstakne mladež. I kako je vaše mišljenje o događaju sa Malom Dankom? To je strašno, ne bih mogla ništa da dodam, sem da je strašno. Mislim, neverovatno. Razmišljala sam da su kazne preslabe, da kad bi bile baš kazne kao nekada, ne bi bilo toliko olako ni nasilja, niti takvog kriminala. Zaista Niš važi za jedan od bezbednijih gradova, bar koliko ja pratim u poslednje vreme. Dobro, tu i tamo ima nekih ekscesnih slučajeva, desi se, ali uglavnom ja sam zadovoljan bezbednošću ovoga grada. Što mislite da utiče na bezbednost? Na bezbednost utiče, znači ima nekoliko faktora. Sigurno ova svetska situacija, ratovi i tako dalje, ljudi su jednostavno u takvom stanju da nekada i neke stvari prizivaju koje im ne dolaze, koje im ne odgovaraju. Tako da moramo da se okrenemo, da budemo malo solidarni, da pripazimo jedne na druge. I tako možemo da idemo napred. Koje je vaše mišljenje o događaju sa Malom Dankom? Da vam kažem nešto, pratio sam sve to da doša. Prosto je nevjerovatno da ovako mladi ljudi, pijani, službenim vozilom, ne razumem da toliko psihopate, to su psihopate, to su doktori rekli, da on jednostavno pregazi kao pile,
uzme i baci u gepek. Znači, to je nešto što je nepomljivo, ja ne znam, monstrum, to je nekakva slaba reč i tako dalje. A što se tiče organa, verujte mi, onolika pretraga, onoliko i tako dalje, tu je ono što, tu nam fali solidarnost naša ljudska. Dva čoveka očevica bila videla dete. Pa kad su videla dete, zašto nisu prišli u detetu da kažu to je dete tu? A ne da se kordoni policije i vojske i spasioci i sve živo angaže države i tako dalje. Znači, upotreba alkohola, neodgovornost na poslu, sve je to kumovalo da ta dva čoveka dovedu sebe, a i dete. A posle toga sve ovo što se niže, mislim, strašno. Pa, doduše, ovo nije moj grad, pa si i osjećam ovde bezbedno, verovatno. Šta utiče na vašu bezbednost? Šta mislite? Joj, pa ne znam, to sad verovatno oko ovog malog deteta možda, da. Pa ne znam, eto, možda to više oko toje male dece i tako mladih ljudi da se vodi više računa, nekako i ova policija i to sve kao neku sigurnost nam nude, a ništa nigde, ne znam, mislim. Koje je vaše mišljenje po ovom događaju što se dogodio sa malom Dankom? Ja sam ispratila malo slabije jer ja generalno sam emotivna osoba pa ne volim to toliko ni da čitam, ali mislim katastrofa, strašno, nemam drugo rešenje, ne reč neku, nemam. Ja sam zgrožena situacijom, iskreno mislim da to treba mnogo strožije da se kazni. Baš je strašno šta se sve dešava i deca treba mnogo bolje da se čuvaju. Koje je vaše mišljenje povodom ove nemile situacije sa malom Dankom? To je bolno. Evo ja kao deda, moje unukice je malo starija od njega, plačem. Od kad sam čuo, posunio sam u mogućnost, ali ovakav zverski događaj nisam očekivao kod nas u Srbiji. Osjećam se vrlo bezbedno. Što bi ja sam muško, pa eto, to je možda prednost. Šta mislite da utiče na bezbednost nečim? Na bezbednost građana? Šta utiče? Pa zakoni. U svakom slučaju zakoni. Šta bi drugo? Koje je vaše mišljenje povodom ovog događaja vezan za malom Danku? A nisam ja kompetentan to da bi komentarisao. U svakom slučaju je loše to što se desilo, ali... Pa, iskreno osjećam se bezbedno ovako preko dana uglavnom, a uveče se trudim da idem s društvom i da uvek imam s nekim s kim ću da se vraćam kući, u suprotnom idem taksijem jer mi nije baš najprijatnije da prolazim ulicama ako nema osvetljenja. Šta mislite da utiče na vašu bezbednost? Pa, uglavnom ljudi koji nas ovde okružuju i možda policija koja možda ne radi svoj posao kako treba. Odnosno, nismo baš u svakom trenutku bezbedni i svuda. Koje je vaše mišljenje povodom događaja sa malom Dankom? Pa, mislim, strašno. Ne znam stvarno šta bih rekla. Što se tiče ovako novinara i naslova i šta su sve pisali ljudi i teorije zavere, mislim da stvarno nešto nedopustivo. Ljudi mnogo danas sebi daju za pravo da pišu svašta i da iznose svoje stavove koji nisu prosto, da nisu za javnost. Mislim, svako ima pravo na svoje mišljenje, ali ne u toj meri da se prosto iznosi. Sredstva javnog informisanja, svako na svoj način. Drugo, ja bih ovaj internet i ove sve mreže. To je takve gluposti su, znači, govorili i o detetu, i o roditeljima. Ja gledam, 80% je bilo, samo da se gledam i detetu, nek se nešto loše desi, da bi bilo kao atrakcija. Znači,